jednom od prvih videa pričali smo o neophodnoj dokumentaciji za izradu reklamnih natpisa. Danas pričamo o njihovoj materijalizaciji. Ja sam Svetlana Brkić, vlasnica arhitektonskog biroa SB Project, a sa mnom je Milovan Marinović, jedan od osnivača i vlasnika preduzeća za izradu reklamnih natpisa Kvadrium. Šta možeš da nam kažeš o reklamnim obeležjima? Hvala Ceco. Danas ću kroz nekoliko naših zajedničkih projekata pojasniti koji sve materijali se koriste za izradu reklamnih natpisa. Kvadrium je preduzeće specijalizovano za izradu svih vrsta svetlećih reklama i natpisa, 3D slova i logotipa, totema i brendiranja vozila. Materijali koje najčešće koristimo u zavisnosti od tipa reklamnog natpisa su alubond, aluminijum, forex, pleksiglas, PVC folije i PVC platna. Ukoliko je reč o svetlećim reklamama, one su prosvetljene LED, fluo ili neonskom rasvetom. Na primerima reklamnih natpisa koje smo radili u saradnji sa vašim birom, prikazat ću upotrebu pomenutih materijala. Reklama za kompaniju Ernst & Young postavljena je na krovu objekta. Za slova EY i logotip u vidu trougla bilo je neophodno isprojektovati rešetkastu konstrukciju na kojoj je montirana reklama. Slova i logotip su izrađeni od aluminijumskog lima i aluminijumskih kutijastih profila. Front slova je od pleksiglasa, a front logotipa od PVC platna za prosvetljavanje. Reklamni natpis na nastrešnici Alta banke na Novom Beogradu izrađen je po istom principu kao za kompaniju Ernst & Young, s tim da je umesto rešetkaste konstrukcije izrađena podloga od alubonda imitacije brušenog inoksa. Zanimljivost je da su slova EY i slova banka izrađeni od black and white klerita koji je preko dana crne boje, a noću kada se prosvetli, svetli belom bojom. Hvala na informacijama i hvala na uspešnoj saradnji svih ovih godina. Takođe, ukoliko vam treba projekat reklamnih natpisa, možete nam pisati na e-mail office@sbproject.rs, a ukoliko vam treba izrada istih, toplo preporučujemo kolegi iz Kvadriuma. Pozdrav i vidimo se u narednom videu. pozdrav!